Ćao drugari, evo posle ovoliko karantina, konačno se završio i taj deo života. Prva šetnja, da kažem ovako, posle karantina, po jako malo da prošetam, čisto da proteknem noge, što se kaže. Lep je dan, milina, ja sam spao do nekih 4 sata, ustao. I rešio sam malo da prošetam, čisto da odem do drugara na kafu, da popijemo kafu, da se zebamo, da se prdamo. I konačno da snimim ovaj klip ovako malo, da kažem da im bude neprijatno da snimam ovako kroz selo što ide. Mislim, ono, gledajte ljudi, ti snimaš klip, brate, ladno, brate, ono, a šta ćeš, to je moj fazon, brate. Ja radim ono što ne bih volio da radim, čisto da pomerim granice svoje. I da, ono, napredujemo u životu u svakom smislu i u svakoj, kako se kaže, sferi života. Baš je onako prijatno, znači neki topao vetar duva, milina. Šta sam htio da kažem, baš sam jutros nešto gledao, ono, neki klip i toliko mi se ono, toliko nekako postaklo na razmišljanje, što ja ne bi mogao, brate, što ja ne bi mogao, što ne bi ja mogao sad da vozim Mercedesa, što ne bi mogao nešto, mislim, što, brate, što ljudi razmišljaju tako da ostanu, brate, ceo život, što ne napreduju u životu u nečemu, razumeš, nego ono, kao, mislim, stvarno neki ljudi ne razumem i stvarno ne kapiram neke stvari, verovatno neću nikad iskapirati, nema veze, nebitno, ali ja želim da napredujem u životu, želim da imam nešto svoje, da furam svoju neku priču, ne da zavisim od firme, od države, od bukvalno, znaš, želim da budem svoj čovjek, brate, da imam svoju priču. Nadam se da me čujete. Pošto je počeo da duva vetar, pa sam sad uključio mikrofon dok je bolje čuje. Nadam se da se bolje čuje sad. Želim, znači, svoju priču da furam u životu, da budem svoj čovjek, da ne zavisim od nikoga, to je da zavisim od nekoga, ali nečega, ali da najviše da zavisim od samog sebe, to je nekako najvažnije, mislim, realno. Jer cijel život raditi za neku platu smešnu, za nekog gazdu, direktora, to je već malo ono, bez veze, realno, treba biti svoj čovjek, naravno. Tako da, zato sam i rešio da se bavim YouTube-om, jer realno, tu zavisim od samog sebe šta radim i čime se bavim, to će ljudi ili voleti ili neće voleti, nema veze, ali opet kažem, sve zavisi od mene, ako ja budem dobar od toga, zašto ljudi to ne bi zanjeli. Mislim da je krajnje vreme da krenem sa treningom, pošto nisam trenirao u ovom periodu, mislim i pre karantina, a i u toku karantina nisam trenirao bukvalno uopšte, znači ono, osjećam se skroz nikako, vrede, bez veze. I mora, ne vredi, ne mogu ja bez treninga, bukvalno. Trening mi je sve u životu. Jer taj trening me je digao uvek kad sam padao, hiljadu puta sam padao i hiljadu puta sam ustajao. I ta neka motivacija koju mi daje trening, to je nešto stvarno bez čega ne mogu da živim, bukvalno. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje, nije nam se dalo da se u tvom zagrljaju smirim. I tako dalje. Sve na te... Ne znam kako ide. Ali ide gas. Ne ide život, ali ide gas, da. Stvarno, znači, prelepo, znači, sve zeleno, brate, milina, proleće. Najviše volim proleće od svih godišnjih doba, proleće mi je najbolje od svih. Idem malo vamo dalje, ići ću daljim putem, da čisto snimim još neke predele. Ovdje se vidi ovaj novi autoput Miloš Veliki, tako da sam hteo tu i stadion. Hteo sam da snimim malo stadion i malo taj predel. Mislim, tu nisu livade, tu su njive. Nema ovdje livade i pašnici, ali ima njiva dosta. Ima bašti. Ovdje je baš onako prijatno i lepo, pored kanala, tu ljudi žive. Mislim, leti nekad i nije prijatno, brate, ono, bude malo smrdi taj kanal, ali da, ja mislim, ja ću se da vam pokažem.
tu iza autoput Miloš Veliki. Ovo je neki klip kao podcast neki. Možda neko neće skapirati što ja ovako snimam klip, ali snijam na svoje faze, brate, baš briga. Da se nekom sviđa, nekom će se svidjeti sigurno, razumiješ. Sad, različni smo ljudi, nekom se nešto sviđa, nekom se ne sviđa. Eto, ja sam iskreno poželao da snimam ovako. I snimam što da ne, brate. Vidio, lepota. Znači, lepota, vidio kakva ulica, brate. Sunce u zalasku. Tamo igralište, stadion. Sad ćemo snimiti, pošto se odavde ne vidi. Prosto milina, šetati i uživati u ovako lepom danu. Nešto sam htio još da kažem, verovatno, da. Jebi ga, mene život nije mazio, iskreno, ja sam se doselio sa nekih 20 godina u Beogradu i mnogo toga nisam imao što su mi klinci drugi imali. I zato želim sad da imam sve to. I zato se veliko trudim i cimam i radim svašta nešto. Da bih uspio u životu, naravno. Da bih mogu mom sinu, moje deci da obezbedim tako nešto, moram ja da se cimam. Ali najviše, da, pre svega, da obezbedim samo sebi. Da ja uživam u ostatku života. Na neki način. Sad, da li ću ja uspjeti? Ja mislim da hoću. Ne zavisi sve od mene. Mislim, nekih 80% zavisi od mene, ali dosta toga i ne zavisi od mene, zavisi od sreće života. Kako me hoće u životu. Kažem, opet, ipak najviše zavisi od samog sebe. Ako se ti ne boriš i ne trudiš u životu, ništa ti neće pasti s neba. Tako da, moraš da se trudiš. Klinci, opet, igraju. Izlazi iz kanala, vrati. Haos. Tako da, evo ovdje je stadion. Mislim da sam najbolji vidio odavde. Mogu sam iz druge strane da prođem, ali ne vezi. Evo je stadion. Ne znam, sad razmišljam da mogu ovdje da prođem. To bit će malo nezgodno. Ali mislim da ću proći. Evo. Sad je izazov u životu, brat. Pa i ovo. Koliko sam puta preskočio. Uspio sam. Ja se nadam da se nešto čulo. Izgleda sam pogrešno slušalicu stavio. Ovako. Sad se čuje sigurno. Verovatno se neki deo ne čuje. Jepika. Sad se stadion vidi super. To je ta. Tu nekad, kad sam u treningu, trčim na ovom stadionu. Kondicioni trening, naravno, to je jako bitan. Kardio. Evo, klinci me, brate. Sad ih zanima šta ja sad to snimam, znaš, čime se ja to bajam. Ne kapiraju da će biti u vlogu, brate, i na YouTube. Ali dobro, mislim, možda i kapiraju, pa se zato i snimam, zato idu za mnom. Nebitno. Stvarno, proleće je nešto najlepše. I te mirise, procvetali drveće i cveće, stvarno ono. Prosto milina. Ali nije ni toliko hladno, ni toliko toplo. A baš onako idealna, znači, neka temperatura. Prosto za uživanje, bukvalno. Evo, bukvalno ćemo sad proći baš pored stadiona. Tako da, ljudi, šta vam kažem, znači, moramo da se borimo u životu i da grizemo do maksimuma da bi nešto uspjeli. Jer, realno, ako se ne boriš, vrati, ko će onda, vrati? Moraš ti sam za sebe da se boriš u životu. Da bi nešto uspio. Tako ja isto, vrati. Sad, ima onih ljudi koji to prozivaju. Ima onih koji to vole. Ali jebi ga. Ti gura svoju priču dalje. I ako si dovoljno uporan, dovoljno hrabar, verovatno ćeš uspjeti u tom cilju koji si zamislio, naravno. Ali večernje šetnje su najjače. Evo, ljudi, bio sam kod drugara, pošto on neće da se snima, ne voli da se snima, ja sam to ispoštovao
Bio sam i do mog kumića. Pozdravim ga ovog puta u klipu. I za kumu, i za malog kumčeta, to jest kumicu, šta će već biti. Ove, malo šetamo tu po Jakovu, jebi ga. Sad ovako uveče, još, da kažem, na neki drugi način lepše. Mada, i ono kad je bilo sunce, isto bilo lepo, tako da... Evo da se pravi neka nova zgrada, naravno se da će biti neka teretana uskoro. U Jakovu, pošto nema teretanu. Mislim, realno koliko je selo veliko, mogla bi jedna teretana da se napravi. Ne znam, nas još bače da se ne cimamo do grada, vrate, ono, dok odem do grada, vrate, treba mi 3 sata jahanja. Dok odradim trening, bukvalno, ti treba 3 sata i to kad ideš, mislim, kad ideš busem, čak skoro i 4, zavisi kad je kakav guž u gradu. Tako da se nadam da će uskoro biti neka teretanica ovdje u Jakovu. Da, mislim, ima jedna teretana, ali nije sad, ono, baš da kažem, na tom nekom zavidnom nivou. Ali dobro, snalazimo se kako možemo. Morat ću da krenem malo sa ovim šipkama da radim. Malo zgibove, sklekove, propadanja. Da se vratim u formu. Pa posle teretana i tako. Šta vam kažem, ljudi, to bi bilo to za ovaj mini vlog. Nadam se da je bio dobar. Nije savršen, ali trudimo se da bude bolji, tako da uživajte u ostatku večeri. Vidimo se sutra. Ćao! Šta sam još htio da kažem, ovo je nešto između vloga i podcasta, tako da ono, ja sam specifičan po svakom pitanju, pa i po tome, tako da šta da vam kažem, ljudi, naviknite se. Vidimo se sutra. Ćao!